Hvala vam. Dobar dan svima. Pre svega želim da poželim dobrodošlicu našim prijateljima i partnerima iz Severne Makedonije. Uvek je zadovoljstvo kada smo zajedno i kada obeležavamo neke nove početke. Naš cilj i preko inicijative Otvoreni Balkan jeste da olakšamo protok roba, ljudi, naravno kapitala i usluga, da olakšavamo život ljudima na ovim prostorima i da olakšavamo trgovinu kako bi svi zajedno sticali veće i veće bogatstvo i time unapređivali kvalitet života. Ovo je jedna takva inicijativa koja na najbolji mogući način olakšava život, putovanje i protok roba, tako da mi je zaista drago što danas imamo priliku da obeležimo ovaj novi početak. Važno mi je da kažem da je u ovom trenutku ovaj jedinstveni tag za naplatu putarine u Republici Srbiji i Republici Severnoj Makedoniji da je omogućen samo za putnički prevoz, odnosno za prevoz ljudi. Do petka sledeće nedelje, odnosno ove dolazeće nedelje, će biti omogućen i za kamione, odnosno i za privredu. Tako da samo ljudi koji voze kamione znaju da će ovo moći da koriste od petka naredne nedelje, odnosno ovog sledećeg petka. Takođe mi je važno da kažem da u okviru inicijative Otvoreni Balkan mi zaista imamo već važne rezultate. Ovo je jedan od tih rezultata, ali kao što sam i rekla, kada je ministar, predsednik vlade Kovačevski bio u poseti Republici Srbiji krajem marta ove godine, mi vidimo ogromno povećanje međusobne robne razmene zahvaljujući inicijativi Otvoreni Balkan. U 2022. godini mi smo imali rekordnih 1.480.000.000 evra robne razmene. Republika Srbija izvezla u Republiku Severnu Makedoniju i nešto ispod 1.000.000.000 evra robe. Republika Severna Makedonija u Republiku Srbiju nešto iznad 500, dakle mi nešto ispod 1.000.000.000, oni nešto iznad 500 miliona evra, ali je mnogo veće povećanje bilo na strani Severne Makedonije, procentualno preko 56% povećanje, sa naše strane povećanje od nekih preko 16%, tako da u svakom smislu vidimo ne samo povećanje, već i mnogo ravnomerniju robnu razmenu, tako da inicijativa Otvoreni Balkan zaista za sve stranke koje su u okviru inicijative ima dobre vesti. Konačno, samo ako pogledate mesec jun, vidite koliko naporno radimo na međusobnom povezivanju. 15. juna smo završili i sa naše i sa makedonske strane proširenje graničnog prelaza Preševo u ovom međuprostoru. Sada imamo 9 traka umesto 7 traka. 29. juna smo sa naše strane izdali građevinsku dozvolu za granični prelaz Preševo za transportni prelaz, tako da za neki dan počinjemo izgradnju potpuno novog transportnog prelaza, da dodatno poboljšamo mogućnosti za trgovinsku, odnosno robnu razmenu. I 26. juna smo u Nišu potpisali trilateralni sporazum za prekograničnu saradnju, finansiranje prekograničnih projekata u visini od 9,7 miliona evra, trilateralno zato što smo potpisali mi, Severna Makedonija i Evropska unija, tako da samo u junu 3 važna datuma za našu dodatnu prekograničnu i međusobnu saradnju i nastavljamo dakle ovo u julu i današnjim danom i sa uvođenjem jedinstvenog taga za transport, odnosno za kamione, što će biti za par dana. I ja se svakako nadam i razgovarat ću sa premijerom Kovačevskim da i oni imenuju svog kopredsedavajućeg za mešovitu komisiju za ekonomsku saradnju i da nastavimo dalje u najboljem interesu i naših građana i naše privrede. Tako da nastavljamo hrabro dalje. Inicijativa Otvoreni Balkan je pokazala već zaista
svoje konkretne rezultate, ali je ovo samo početak. Hvala još jednom i dobrodošli u Srbiju.